Podržavam organizaciju od samog početka, od ideje stvaranja takve organizacije i ovaj summit će biti veoma značajan zbog toga što će se tu naći neke žene koje će razmeniti svoje lične iskustva. Vrlo je važna ta podrška žena i vrlo je važno povezivanje žena u svim oblastima. I samo na taj način možemo da dođemo do zajedničkog cilja, a to je da dođemo do nekih svojih prava na koje smo zaslužili.